Mihajlo, možda nije vreme za neke dublje analize, ali onim do sada možemo da budemo zadovoljni. Meni je taj Dunav i ta nesrećna utakmica ovde, mada smo na strani uspeli da to nadoknadimo. Ali sve ukupno, ja bih rekao, od početka, pa evo do ovog posljednje kola, ekipa je u stalnom porastu, što je jako bitno. Rekao bih, ne samo što se igre tiče, već evo dolazim, pratim te treninge, kompletna atmosfera je dobra. Jeste, znači kao kad su pobede tu, onda sve ko treba, kako treba, tako da videli ste očevidno toga da se stvar dobro radi. Radilo se kad se gubilo, mislim da smo mi stvarno ekipa koja dobro trenira. Imamo malo tih problema oko termina i dalje, ali neću da kukam, se žalim, kukam i žalim u trenutku kad vodim, kad pobeđujemo. Ne tražim alibi, generalno realnost je da ovi momci treba više da treniraju. Uspevamo da nekako improvizujemo i da pravimo rezultate, ali potrebni su ti jutarnji trenizi da bi bili mnogo sigurni i da bi lakše dobijali te utakmice. Što se tiče utakmice sa Dunavom, sećate se, ta utakmica protiv Dunava se nas sve podigla, napravila je kod nas određenu šok terapiju, ne treba još rano svoditi račune, ima tu još pet kola gde mi možemo... Ne, ja gledam sa matematičke strane, nikako drugačije. Moramo maksimalno da igramo, da motivisano igramo svaki sledeći meč, da ne razmišljamo mnogo u napred, nego da razmišljamo za prvi vikend. Prvi vikend nas čeka Smederevska Palanka, ekipa koja se podigla posle lošeg starta. Kući su dobili Beko, ekipu Beka koju smo mi dobili u gostima, dobili su nevratnih 40 razlike. To je očigledno bila reakcija na promenu trenera, znam trenera, znam njegov rad. Ima se priliku saradnju sa njim u Subotici, tako da to je Mrđan, tako da je uspeo da podigne i smatram da nas očekuje jedna teška utakmica protiv protivnika koji sigurno će nas dobro upoznati i pripremiti se za taj meč, njima je biti ili ne biti, oni su izgubili od Crema, mnogo poraza imaju, mislim da će na sve načine pokušavati da pobede. Mnogo poraza imaju, a ipak su bolji što se kvaliteta tiče u odnosu na rezultate. Igrački su stvarno dobri. Pre svega mislim na poziciji 1-2 imaju Pavlovića, imaju Jacovića, prošlogodišnji igrač ovde koji nas je pobedio, nosio broj 15, ako se sećate, visoki igrač za Zemun. Tu je Milovanović, Pirotjanac, igrao je u Pirotu pre par sezona, prošle sezone i ove sezone igra za Smederevsku Palanku. Naravno, Željko Stanisavljević koji takođe igra u Pirotu pre par godina kada je Pirot igrao Srpsku ligu, Tapušković. Sigurno ga poznajete, napravio nam je velike probleme i u Pirotu i tamo kad smo igrali prvo kolo prošle sezone, kad smo dobili srećom pogodkom u poslednjoj sekundi. Tako da oni sigurno su došli još dodatan motiv, to je ta utakmica koja im ostala u sećanju, tako da će to biti jedna prava prvenstvena utakmica i naravno očekujem da ćemo, ako budemo dali sve od sebe, da pobedimo. Što se naših tiče? Mi smo okej, treniramo, radimo, svi su, hvala Bogu, dobro, nema nikakvih povreda, bitno je da... Evo i uspeli smo da priključimo, pošto je Luka danas u školi i momka iz juniorskog tima, da jednostavno ima dovoljno broj igrača na treningu i polako momci koji se trude i koji rade u toj juniorskoj selekciji, koji igraju tu kvalitetnu ligu, da ih i na ovaj način jednostavno i častimo da za dobar rad i dobro treniranje u juniorskom timu. Srećan put u Smederevsku Palanku. Hvala.